čin bio u ruci. Zdravo, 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 Vlado! Zdravo! Došli smo da se igramo. Ja, pa ti još nisi napisao zadatak. Šta to radiš? On još nije završio zadatak. Evo ja sam sačeo sebi sebi. A šta sad radiš? Šta još ima? Ma počeo sam samo prvi na raskretno Hajde, ostavi to, poslije spremaj knjige. Došli smo da se igramo. Sigurno sam da zaboravim kuhinju. Samo da pogledam u kuhinju. Ajde, požuri. Evo mu rasporeda. Hej, Vlado! Pusti da to radi. On uvek nešto traži. Jeste, tako je smiješan kad nešto traži. Njegova mama kaže da je on vrlo raslen dečak. Ajde mu sakrijemo raspored. Pazi. Pazi, brzo dok se ne vrati. Daj ovamo pa kao. Nemoj tu. Dragone, nemoj tu, stavi pod čiri. Može, pod čiri. Stvaraj tu, daj da ga vratimo u povod. Nemoj. Ono će nam naći. Pa šta, cijel dan da traži raspored? Neću. Dajte mu ga pa da se igramo već jedno. Ne, sakrićemo ga. I to je ovdje. Nikad se neće setiti. Uvriti, daj brzo. O, dobre, tu. Jesi mi je našao? Ma nisam. Zar ne znaš napamet koje časove imate? Zar ne umeš da zapamtiš? Umem, ali mi je ovo novi raspored koji još nisam. Ali Vlado, šta opet tražiš? Ma ništa, samo da sklonim knjige. Ja mi se čini da je tu negde. Vlado, imaš li ti klizaljke? Imam. Pa znate da imam knjižnici, imam. Pa pitam te samo, zašto se ono ljuti? Jel si mogu ti pomoći od prošle godine? Ne, imam to, zašto? Onda, deco, brzo na klizanje. Pa nema vede, gde ćemo se klizati? Ovdje na našoj reci. Otvorite samo prozor i reka na našoj slici će odmah da se zavrti. Dosta mi je toga. Ma više nećemo klizati. Stvarno, to je po rasporedu. Dosta mi je više. Ma gde mi je raspored?